Dobrodošli svi. Pre nego što počnemo sa ovim sastankom, jedna od tačaka dnevnog reda, tačnije prva tačka dnevnog reda je zahvalnost našim domaćinima što su organizovali ovde u Bezdanu na ovom prelepom mestu u Šebeškoku ovaj sastanak. I zahvaljujem se naravno svima vama što ste došli. Ja mislim trenutno u najvećem broju do sada da imamo lađara na jednom mestu u ovo doba godine. Jer znamo da uvek sezona počinje tu negde u proleće i onda su već svi na brodovima i uvek je ova prolećna skupština nam uvek najmanje posvećena baš zbog toga. Domaćinima hvala još jednom na divnoj organizaciji. Želimo svim kolegama koji nisu tu da budu tužni što nisu tu, da će propustiti lepo druženje posle. Naravno, ispratit ćemo malo i fotografijama i postavit ćemo naravno na sajt kako je izgledalo i kako je bila atmosfera i kako je bilo druženje. U svakom slučaju, hvala još jednom i hvala vam svima što ste došli. Ove godine imamo na dnevnom redu, kao i svake godine, proćemo da se osvrnemo na proteklu godinu. Šta je rađeno, šta je urađeno, čime smo se bavili, koji su i dalje aktualni problemi koji se nažalost ne rešavaju. Prošle godine smo, početkom ove godine smo objavili lađarski glasnik broj 4. To ste svi dobili na kućne adrese i uglavnom ste svi već upoznati sa sadržajem. Malo je opširniji ove godine, zato što smo uspeli prošle godine samo jedan da oštampamo zbog COVID situacije, pa nismo baš mogli da se upuštamo u štampanje, nije bilo tehničkih mogućnosti, bilo je dosta teško izvodljivo, ali ovo je maltene u rangu dvobroja, tako da su svi sadržaje koje smo obradili prošle godine tu sadržane. Naravno, dosta stvari je od prošle godine što su u glasniku razrešeno pozitivno, neke stvari i negativno, ali većina je razrešena pozitivno i sva naša pisanja su propraćena i od strane nadležnih službi dosta dobro i neke stvari su počele se rešavaju. Naravno, problemi su i dalje veoma brojni. Kao što znate, najveći problem je bezbednost plovidbe, a to je baš u rangu sa potonućem brodova. Znamo da zadnjih 3 godine skoro 20 brodova potonulo bez ikakvog nadzora, bez ičega, znači brodovi koji su prepušteni sami sebi. Nažalost, puno brodova je, što nismo znali, sad se nedavno saznalo, u državnom vlasništvu. Tačnije, država je oduzela od nekih poslodavaca, tako da nije obezbedila adekvatan nadzor, tako da je država odgovorna za potonuće nekoliko objekata. Na to ću se vratiti kasnije. Htio sam da kažem samo da primetili ste da na našem web sajtu, isto ko prati, a prati se vjerovatno svi, da ima par nekih novosti. To je jedna stvar da smo uveli još jedan jezik, znači imamo sad i sadržaj na engleski jezik, to sve što se objavi bude automatski prevedeno na engleski jezik. Prevod se radi automatski i imamo još dva člana naše koje su zaduženi za korekciju samog prevoda. I ako primetite negde neku grešku koga ne brzi da se bavi, slobodno neka se javi pa ćemo korigovati prevod u startu. Tako da smo onda sad postali malo, što kaže, i međunarodno čitani. To je jedna novost. Druga novost je na sajtu da može da se, imate, pojavim se jednog mjeseca, se pretplatite na novosti, tako da vam stižu čim nešto objavimo na sajtu, stižu na telefonu notifikacija da je nešto novo objavljeno, tako da možete odmah da vidite sveže informacije. Mada mi sve to objavljamo naravno i na našoj Viber grupi, na našoj javnoj grupi koju mogu da prate svi koji su na sajtu, na grupi sindikata i na svim ostalim društvenim mrežama na kojima smo. To je što se tiče, već smo došli do druge tačke, brzo ide, moram priznati. Osvrt na proteklu godinu. Primetili ste svi da je prošla godina bila prilično teška za sve lađare zbog ovog COVID-a, zbog načina na koji se posao obavljao, na način koji se obavljao ukrcaj, iskrcaj osoblja, pogotovo u inostranstvu. Imali smo ogromne probleme sa karantinima koje je dolazio, odlazio, znači budeš mesec dana na brodu, budeš još 15 dana na karantinu, pa se ponovo ukrcaš, pa se, mislim, bilo je, znate sami, puno vas je bilo u mnogo gori situaciji nego ja sam bio u Kladu u početkom prošle godine, posao u Budimpešti, tako da nisam imao nekih drugih problema. Problem je nastao u tome što je Rajska komisija izdala jedan dokument za
To su onaj CKR i Aneks 3 papiri koji su preporučeni od strane Rajnske komisije za slobodno putovanje posada u Evropi, koje je prihvatila Evropska, koje je prihvatila Dunavska komisija i predložila ga kao i univerzalan obrazac za našu zemlju, ali nažalost nije našlo na odobravanje niti razumevanje našeg ministarstva, niti adekvatnih službi koje su to trebala da prihvate od našeg ministarstva, jednostavno mi nismo bili bitni. Za razliku od kamionđija, železničara i svih ostalih radnika u transportu, mi smo bili tretirani kao neko ko ide na ilegalan rad u inostranstvo. Tako da, to je najveća zamerka našem ministarstvu što je se tako postavilo, znači što nije preduzelo adekvatne mere, nego se jednostavno iz tog nekog željeva da budu iznad svih ostalih, pa su onda jednostavno naš vodni saobraćaj tretirali kao da smo manje vredni radnici i izlizi da uopšte, kao da smo u kontaktu s ljudima, mi naprotiv, kao lađari, najmanje smo kontakte imali sa bilo kim i bilo čim, osim sa, bilo čak ni sa obalom u ovom COVID-u, nismo imali toliko kontakata, pogotovo koje radio za Konstancu ili za neke druge luke, zna to mnogo bolje nego ja. U svakom slučaju, COVID kriza se završava, nadamo se, Mađarska se otvara, otvaraju se zemlje polako da se ljudi navikli da žive sa tim, tako da o tome nećemo previše pričati, treba da napravimo jednu detaljnu analizu šta je bilo, kako je bilo, da ako se ovako nešto dogodi, da možemo na vreme da reagujemo, da obavestimo naše ministarstvo kako da nas tretira, kako da zastupa naše interese u najboljem slučaju. Znate, puno ljudi je imalo problem sada ko se ukrcavao i iskrcavao, ako nije imao radnu vizu, recimo Nemačke ili neke druge zemlje, jednostavno Mađari nisu puštali da se pređe granice ili su brojali dane ili su pravili su jednostavno problem zato što su vanredne okolnosti u pitanju i to je moglo da bude i da uzrokuje puno ljudi velike probleme. Na svu sreću niko nije prijavio da je imao neke sankcije od strane Evropske unije, ali je bilo na pragu. Meni su recimo par puta pravili dane i bilo je tu neki tamo ivici i bilo je onako nategnuto, ali je to nažalost samo propust našeg ministarstva i jednostavno neprimećivanje nas kao kategorije koja je jako zaslužena za transport. Šta je jedna isto velika novost koju ste mogli da vidite ovde na glasniku na prvoj i na poslednjoj strani? To su norme gaza, ne norme gaza, nego norme sastava na Dunavu, Savi i na Tisi. To je počelo, ova norma je počela zvanično da živi, mislim, ova je zvanično potpisana sve koliko, dve godine. Ja mislim 2018. 2016. 2016. je potpisana, mi smo tek sada upućeni u nju. Šta se događa? Događa se da su doneli jedan propis da je, evo sada ću pokazati, ko nije pogledao već, znači na, prošto su klasifikaciju uzeli, tih rajnskih brodova, znači tu imate Johan Poltir i veliko rajnsko plovilo, što naravno na Dunavu nije baš česta grupa brodova, niti vi, bilo ko od vas, ja čisto sumnjam da zna koji je Johan Folker vrsta broda ili koja je veliko rajnsko plovilo, to nas ne bi trebalo da zanima, zato što je naš standard malo drugačiji bio na Dunavu. Ali u svakom slučaju, eto, imamo tu neku normu koja govori sada, da ne dužim, u Savi više nije dozvoljeno kao što je bilo što smo mi učili u školi, što smo plovili pojedinci sa šest barži da možeš da ploviš recimo čak i do Sremske Mitrovice ili do Šabca. I uzvodno i nizvodno, sad to više ne može, nego možete idete s jednim objektom. Znači sa jednom baržom i jednom gurač, s tim da kad dođete do Šabačkog sektora možete idete samo sa jednim brodom od 85 metara, znači brod sa baržom, nema što tamo da traži, jedino Raška možda sa baržom. Što ne ostavlja čak i mogućnosti privlačenja, niti bilo što drugo, znači totalna jedna glupost. U suštini to niko u praksi ne poštuje, ali ako bude došlo do bilo kakvih problema, poslodavci će biti u problemu, prvo što ih osiguranje neće pokrivati, a vi ćete kao zapovednici biti odgovorni zato što će prebaciti svu odgovornost na vas, jer niste upućeni u normu. To sad deluje ovako, pa dobro, ajde, šta sad odgovornost, ali za to možete idete u zatvor. Za to možete da platite ogromne novčane kazne. To vam niko nije rekao, niti će vam to niko reći, nego ide, kada dođe, ja sam to recimo doživao na svojoj koži na zapadu, kada vam neko kaže vi ne uradite nešto što je mimo zakona i kad vam dođe policija i hoće da vas tereti, jel? A vi kažete, pa meni je poslodavac rekao, oni kažu, pa ti si kapetan, nije poslodavac. E, ali da ću da samo te, sad ti kažem, sad su mi baš bili tamo radili sa šest bože u šanse i to. A kapitalija, Beograd je sad propisala 4 do uzvodno, 3 nizvodno.
A širina 33, dužina 200. To je jedan stari propis koji... 120, 120. Da, to jeste jedan stari propis koji su... To je propisala kapetanija Beograd, sad ova, zvanična. Zvanična kapetanija Beograd ne može da da ništa, može da da ministarstvo. A ovo je propisao, ovo inače, ovu uredbu je propisao... Ali kako oni to propisuju sad? Sad ću pročitati još jednom. Znači, 29. decembra 2016. vlada Srbije, predsjednik Aleksandar Vučić. A, bo to je neka greška, to nije, to ne. Ja sve razumem, to je jedan propis koji su oni dali interno, ali zvanično, na nivou države. Je ovaj propis. To što je kapetanija nešto napisala i dala, mi to nismo... Posle toga, dala kao ministarstvo je dalo, nema objavljeno. Željko, to je od uvek je bilo, znači oni su ti dali 4 sekcije uzvodno, 3 sekcije uzvodno za plovila koja ne podlažu ADN, a tankiri moraju 2 širine uzvodno i to ti je staro pravilo pre. Ja i Igor smo karali to. Pa može da ide i 8, može da ide i 12, može da ide koliko hoćeš, ali ljudi... Pitanje je odgovornost. Razumeš, ja pazi. Imali ste ove godine... Videli ste šta znači pozivanje na odgovornost, pazite, više nisu državne firme da vam neko kaže, ej, može kako hoćeš, i da ćete pokrivati neki pravnik iz firme ili bilo šta drugo. Znači, sad imamo problem jedan, ako poslodavac reši da te tereti krivično, će tebe teretiti kao zapovjednika. Zapovjednici su sada, po ovim novim, što prelazimo na ovu evropsku administraciju, dobili jako, prvo što imaju velika ovlašćenja, drugo što imaju ogromnu odgovornost. I sada će poslodavac, ako želi, kao što je bio slučaj s ovim gospodinom, što je našim kolegom, što je u Budimpešti pobedio ovih 24 ljudi što su poginuli, on će čovjek završiti u zatvoru i to će završiti na dugo godina. Iako možda nije potpuno njegova odgovornost ili bilo šta, ali on se kao zapovjednik smatra za najodgovornijeg, tamo radi na najvećem, znači najodgovornija je karika. I na njemu će sva odgovornost da se završi. I on će završiti na robiji, neće niko drugi. Tako da znate, ovo što se sada događa, isto kao što se tiče tehničke bezbednosti brodova, to je isto po novoj uredbi, imate problem zato što su zapovednici sada zaduženi za tehničku bezbednost. Ako vam dođe uprava za pregled i registraciju brodova, vi ste dužni kao zapovednik da napomenete i da ukažete na svaku nepravilnost koju ste pronašli. Ne da sakrivate ili da prikrivate ili da kažete to je poradno, nije to moj posao. Znači, vi ako ne prijavite, smatrate da je vaša odgovornost, vi ste kao zapovjednik odgovoran. Nije normalno, ali je tako. Takav je zakon. Ljudi, ako se ne budemo toga pridržavali, pre ili kasnije će neko završiti u zatvoru. Što se mene lično tiče, svako je odgovorno za sebe, ali mi kao zapovjednici moramo znati da se nešto dogodilo, nešto se promenilo, promenilo se u zakonodavstvu, čega mi nismo možda bili svesni, sada smo svesni, znači rečeno nam je. Što se tiče norme, ovo je zvanična norma, UTIS je isto zvanična norma, niko vas neće zaustaviti, niko vama neće reći ništa. Kao što je zvanična norma da se plovi od Pančeva dole do Crnog mora se plovi sa 9 barži, ne plovi se sa 12, ne plovi se sa 16, plovi se sa 9 je maksimalna norma. Od Bezdana do Beograda je 6 barži, zvanična norma. DDSG plovi sa 8, sa 12. Bove se koliko hoće. E sad, naši inspektori plovidbe to ne vide, iako njima raporti stižu, recimo vezano, svaki dobije raport i u raportu piše broj baži, koliko je imao čega. Znači, oni ne dobijaju kaznu, će dobiti kaznu zato što mu je prljava zastava ili ne znam, zato što, ne znam, šta je bilo pre neki dan, smo spominjali, zato što je brod nakrivljen na desnu stranu. Znači, to su neke stvari koje su, po mojom mišljenju, apsurdno i što ne spada u domen inspekcije plovidbe. Inspekcije plovidbe treba da služi da, naravno, kontroliše zaposleni da vide da li imaju ugovor o radu, da vide da li im poslodavac isplaćuje lični dohodak kako treba. Treba da se uvere u to da li je brod ima važeći sertifikat za plovidbu, da li članovi posade imaju zvanja koje treba da imaju. Mi sad u Srbiji imamo određene poslodavce, određenu grupu poslodavaca koji su pod zaštitom, ne znam čijom, ali za koje ne važe zakon i koji rade kako hoće šta hoće. Znači, mi imamo sad gomilu ljudi koji rade, imamo u Smederevu ljudi koji nisu naši državljani, koji su predstavljeni na brodove i niko ih ne kontroliše. Nemaju radne dozvole, da imaju, ne znam odakle im radne dozvole, kako su počeli da rade kad mi imamo 60 rođaka svake godine koje završe brodarske škole koje ne mogu se zaposliti. Znači, mi sami sebe sahranjujemo zato što tražimo jeftinu radnu snagu. Pa imamo slučaj da inspektor plovidbe pita poslodavca zašto ne angažuje Ukrajince, zato što su oni jeftiniji.
Znate, a to se ne pita i to se ne radi. Znači, u interesu svakog našeg službenika državnog je da štiti interese naše države, a ne da štiti interese onog koga plaća ili komu, koga smatra da je bolji poslodavac. Mi imamo jedan ogroman problem koji traje već evo, 8 godina, 10 godina u stvari, kako smo doživjeli promjenu administracije u našem ministarstvu. Naša ovlašćenja kada su promenjene, znate, u zapovednike A, kad smo prestali da budemo kapetani i grozovođe i sve osam, kad smo postali svi zapovednici vrste A, tada su nastali problemi sa Nemačkom. U Nemačkoj imamo najveći problem, sad ko tamo ne plovi nešto, da to ni ne pogađa previše, ali ko tamo plovi, pogađa ga i tekako. Nemci ne priznaju, između ostalog, nisu priznavali ni naš patent kapetanski, sad jedino njega priznaju, ne priznaju našu brodarsku knjižicu, smatraju je za nevalidnu, a strojare uopšte ne vide. Znači, strojari ne postoje. I sad imate srpski brod koji ima patent u strojara, i oni ga jednostavno ne priznaju zato što im niko od naših nije poslao specimen strojara. Naše strojara Tonču su sad pre jednu nedelju dana hteli da ukažu na brodu Bezdan, gde se rekao da su sve zastave, i na tome resta ekspozicije i rekla da mi je to ilegalno na brodu, i ukažu. Da, upoznat sam slučajem, reći ću sad još jednom da vide i svi koji nas prate kasnije putem društvenih mreža. Da, bio je slučaj sad nedavno da je kod naših poslodavca iz Bezdana, da je strojar bio gotovo uhapšen i deportovan, zato što su Nemci smatrali da je on ilegalno tamo, jer ne priznaju njegovo ovlašćenje strojara, jednostavno ne prihvataju to što mi imamo da im... Što mi nudimo. Mi čekamo da stigne zvanično i rešenje od policije, taj zapisnik policije, koji ćemo priložiti našem ministarstvu, iako smo mi više puta verbalno i na sastancima govorili o tom problemu. Recimo, ja sam kapetan i kao zapovednik mogu da plovim kroz Nemačku, ali ne mogu da plovim, čim dođem do Kjelhema, ne mogu više da ulazim u kanal Majna-Dunav i ne mogu da plovim po Rajne, ne mogu da plovim do Rajne, i iako sam to sve mogao da radim pre samo 10 godina sa mojim tadašnjim važećim patentom. Znači, mi nemamo stečena zvanja su nam ukinuta. Takođe, jedna ogromna glupost koju ćemo isto sesti i ponovo napisati i ponovo poslati kao pritužbu, a ja vas pozivam da svi kao lađari jednostavno bojkotujemo, jer oni ako dođe neko do suda, ako dođe do prekršaja, mi ćemo uložiti sva moguća sredstva i sve raspoloživo da se protiv toga borimo, je da recimo u Sremskoj Mitrovici stalno inspektor plovidbe traži da ako se ukrcavate kao zapovednik A, ako idete kao krmar, da morate da imate krmarsko ovlašćenje. Što totalno je apsurd, to je degradiranje svih zvanja, jer vi da bi postali zapovednik A morate da prođete sva zvanja, znači od mornara do... To je, ja sam i postavio jednom prilikom i pitanje, rekao, pa to je kao sada kad bi gospodin ministar uzeo sam sebi da kuva kafu, pa bi morao da donese diplomu osnovne škole, da dokaže da je završio osnovnu školu, da može sam sebi da skuva kafu, pošto je to u specifikaciji radnog mesta kafe kuvarica. Znači, to su neke gluposti koje su uvedene naknadno i koje nigde, ali apsolutno nigde ne postoje, sem kod nas. Znači da jače ovlašćenje ne može da radi posao manjeg, u stvari može, ali mora da izvadi dodatnu plastiku. Šta, plastika čini mornara ili šta, uopšte ne mogu... Jednostavno je toliko glupo da je ne shvatljivo. Ne objašnjivo. Jednostavno, da, ne objašnjivo. I imamo toliko tih nekih stvari koje se kose sa zvanim razumom da je, jednostavno sad potvrđuju da je to stvari samo radila grupa ljudi koji ne zastupaju interesa Mađara, nego jednostavno zastupaju svoj lični interes ili interes pojedinih grupa, u čega ne bi baš da ulazim jer ne želim da se bavim tuđim poslema. Imamo isto sad, isto to doduše nije našem domenu, ali možemo da primetimo kao profesionalci i o tome smo pisali. Sad je ta ista jedna nova uredba da svi pontoni na Dunavu koji se prave moraju da imaju šipone zabodene u vodu. Što ponovo dolazimo do jednog totalnog absurda, ja ne znam koji su eksperti na tome radili, koji su eksperti to tvrdili, znam samo da jedino PIM može da radi, to je da zabija šipone i da naravno se to naplaćuje šipojavi i da se to naplaćuje prilično skupo. A ko stoji za toga, ko stoji za čega, to su ne znam, pitanje koje nisu za nas, nego su pitanje za neke druge institucije, ali je problem što to može značajno da poremeti i plovni put, može da značajno poremeti ga velike plovnog puta. Videli ste u Novom Sadu, našto liče onaj ponton sada, su ga skratili, su plovni put za 50 metara
kroz Novi Sad, zato što su stavili onaj policijski ponton, prvo ne znam šta će im ponton, tamo mogli su policajce staviti kontejner na obalu, samo postaviti bilo šta za vezivanje. Mogli su bukvalno na riblju pijecu staviti jedan. E sad, tu što se tiče granične policije, mi smo dobili, mi smo stupili, malo ću da preskočim dok već, kad već pričamo o tome, mi smo postali taj jedan naš upis sa tim našim problemima što imamo oko granične policije sa prelazima tim stalno Novi Sad i znate, upućeni ste svi da kad radiš izlaz, radiš u Novom Sadu, pa onda ideš za Vukovar, pa možeš da vraćaš za Novi Sad ako hoćeš da ideš za Bogov ili ideš za Apatin i onda cijel dan izgubiš u plovidbi zato što je loša organizacija. I mi smo povodom toga poslali jedan dopis policiji. Policija nam je odgovorila na dopis i pozvali smo ga na sastanak. Bilo je vezano, razgovarali smo oko pljačke, oko bezbeđenosti sidrišta. Tu su nas uverili da će početi sa, da će uvesti određene organe koje će krenuti se baviti ime ozbiljno. Znači, dok, i to smo ukazali već više puta, su ljudi bili napadani, dok ne dođe do krvoprolića, neće prestati tako nešto. Nadležno ministarstvo, naše ministarstvo prebacuje to odgovornost na luke. Luke nisu, naravno, niti nešto komunikativno, niti znaju da je to njihova odgovornost. Najveći problem je što niko ni sa kim ne komunicira na nekom dovoljnom nivou. E sad, granična policija je uopšte prihvatila te neke naše sugestije. Dobili smo uverenje da će, oni su dali nalog da se otvori novi granični prelaz od 1.1.2022. će biti Novi Sad i Grad prestane da postoji kao takav i da se prebaci na Bačku Palanku. I da onda imamo granične prelaze zvanične za ulaz stranih brodova koje počinje, znači da naša teritorija počinje od Bačke Palanke pa do Velikog Gradišta i onda se posle su ono, zajedniče teritorijalne vode i onda će, tu će se raditi drugačije. Ali imamo onda dva zvanična ulaza i to je onda to kao u Rumuniji, što imate Konstancu recimo i što imate posle kad izvodite s teritorijalne vode. Tako da to je neka stvar koja se dešava. E sad šta će toga biti, obećanja su velika, e sad šta će toga biti, to ćemo, jel, vreme će pokazati. Ali su pokazali neku dobru volju da se organizuju i naravno ukazali smo na problem čamđe, ukazali smo na problem tih sada u sezoni koliko imamo problema što se tiče bezbednosti same plovidbe u reci Savi pogotovo, jel, ko je tamo radio do pogotovo tamo do 22. km tu ne može da se plovi. Tako da na tome se sada radi i nadamo se da će napraviti neki operativni tim koji će to malo preuzeti. Mi smo davali čak i predloge pošto znate i sami da inspekcije plovidbe ne da nije dovoljno, nego ih nema dovoljno ni za jedan grad, ima 6 inspektora ukupno bezbednosti plovidbe u Srbiji, a samo za Novi Sad bi bilo dovoljno, možda taj broj, možda za Smederevo. Tako da bi to trebalo da se promeni, pa je bilo nekih razgovora i na tu temu, samo što tu naravno svi peru ruke, prebacuje jedno druge, ministarstvo naše naravno to ne interesuje, mi smo sad spali na 10 ljudi u kapetanijama ukupno u Srbiji imate. Na toga sad kad ode Mika u penziju, kad ode Boris Oreb u penziju, on već je otišao, ja mislim. I kad ode Ivica iz Titela u penziju, mi ćemo spresti na kulturno-umetničko društvo od 6 članova. Tako da je, to je jedan absurd. Inače da znate, to je isto po zakonu Republike Srbije. Vi ne bi mogli da uradite nijedan ulaz i izlaz, znači sve što vam dođe, carina ili granična policija, ako vam pravi neki problem, oni su po našem zakonu ilegalno na brodu zato što nema predsjednika kapetanije. Još uvijek je takav zakon, a mi predsjednika kapetanije nemamo nigdje, imamo veze, nemamo boje koji nisu brod videli osim tamo u pristaništu. Doduše u većini kapetanije tako, imamo još samo u Beogradu, imamo u Novom Sadu, imamo ljudi koji su radili na brodu, sve ostalo su neki ljudi koji su došli iz nekih drugih priča, kao inspektori plovidbe koji su došli iz nekih drugih priča koji ne znaju ništa o plovidbi. Mi smo pokušali s njima i pokušavamo s njima da komuniciramo i da međusobno nađemo neki zajednički jezik. I da su isto samo sa Argusom išli do Kjerheima? Ja radio sa njima. Apsolutno nebitno ko je to gde radio, koliko je na nama je da mi njih pokušamo da, i mi smo ponudili isto sad i policiji, da ako imaju bilo kakvih pitanja, ako imaju bilo kakvih želja da se upute u rad lađarski, da vide kako funkcioniše brod, kako funkcioniše život na brodu, kako funkcioniše sistemi na brodu, satnice plovidbe, bilo šta što može da bude u njihovom domenu, recimo alkotestiranja ili satnice plovidbe. Nama je interesuje da nam se kontroliše satnica plovidbe i da neko zapravo odgovara za to, zato što su naši poslodavci izuzetno koristoljubivi po tom pitanju i često pojedini zloupotrebljavaju to, tako da imamo minimalne članove posade koje rade u maksimalnom režimu plovidbe.
koje remeti pre svega našoj mladosti, jer mi nemamo, zahvaljujući tome, mi imamo sve manji broj ljudi na brodu, dolaze nam ljudi iz inostranstva da rade, iako mi imamo kadre koji možemo da pružimo. Sad idem malo zbrda zdola, ali mislim da pratite o čemu se radi i da možete da pratite dok smo stigli, sad smo već kod osme tačke brze, da još malo pa ja gdje ti da. Milivoj će vam sada ispričati, on je bio na sastanku sa inspektorima plovidbe vezano za odlaganje smeća i za neke novine u samoj unutrašnjoj plovidbi. Pa, Milivoj, zavoli. Dobar dan svima, zahvaljujem se domaćinima na ovakvoj organizaciji. Doneseni su neki novi pravilnici, to se odnose na plovila koja plove pod srpskom zastavom. Znači, pravilnici se odnose na tehničke operativne planove za sprečavanje zagađivanja na plovilu. Znači, svi pravilnici, poslodavci, apsolutno nikakvu ingerenciju i govornost nemaju nad tim pravilnicima. Znači, isključuje se za sve odgovorne zapovednike. To se odnosi na to, znači da svaki brod pod srpskom zastavom mora da ima određeni tehnički laborat za odlaganje smeća, mora imati posebno mesto za odlaganje smeća, mora imati određeni broj kanti, znači mora da ima sortir otpad, papirni otpad, metalna ambalaža, komunalni otpad itd. Mora da ima određenu, u mašinskom prostoru mora da ima određeni spremnik za otpadno ulje, otpadnu vodu, stare krpe, zapaljene krpe itd. Svaki, znači, zapovednik je dužan i odgovara za to da taj brod posjeduje, s tim što dolazimo do jednog ozbiljnog apsurda, da ćemo mi kao zapovednici morati da taj otpad sortiramo, ali kada budemo došli u određenu luku u Srbiji, da taj otpad iznesemo, mi ćemo taj otpad ubaciti u jedan te isti kontejner. Što nam je opet veliki apsurd. Znači, nijedna luka, bio sam prisutan kod trenutnog poslodavca gde sam zaposlen, bila je službena posveta inspektora plovidbe, inspektora bezbednosti plovidbe, da bi nas uputili u te novonastale situacije, gde su inspektori bezbednosti plovidbe krenuli u edukaciju brodovlasnika, tačnije brodara i zaposlenih u brodarstvu, ali nisu krenuli u edukaciju luka. Znači, prvenstveno da bi je osnova cele tematike bi trebala da bude zasnovana na to da luke budu opremljene sa kontejnerima koje će da određeni otpad sortirani prihvat. To je jedna od stavki. Druga stavka je da svaki brod mora da ima evidenciju radnog vremena svih članova posade. To isto vodi zapovednik. Znači, to je pod pretpostavkom, tražili smo obrazloženje zašto je to tako, pravilnik je donet, detaljno obrazloženje nismo imali. Koliko smo zaključili na osnovu međusobne komunikacije, to je zbog evidencije da bi zaposlen imao neko pravo, i da bi dokazao svoje prisustvo na brodu. Znači, zapovednik će voditi evidenciju radnog vremena svakog člana posade. To će prilagati, za svaki dan će morati to dobiti. Znači, koliko je zaposleni radio na kom brodu u toku svog radnog vremena, za svaki dan. To će morati jednomesečno da priloži poslodavcu na overu i to će morati da čuva na brodu 2 godine. I svaki zaposleni će morati da ima za sebe evidenciju koju će čuvati. To vam je isto kazne. Kazne na odredu vam se vam od 30 do 150 hiljada dinara su nešto. Ja, absolutno. Tako? Pa, u prilike tako je, da, to su da. Ja sam trebao da pitam ko će da vozi. To je uvedeno kao što nekad, što kaže neko što je bio karnet, kao što je bilo, jeste, i kao što je bilo, vi ste u dnevniku upisivali nekad prisutnost posade. Smatralo se da ljudi rade 8 sati radno vreme, pošto su firme to strogo kontrolisale, tako da je to, to se smatralo za neku normalu. To se promenilo više i to je isto uvedeno, sad imate recimo i na putničkim brodovima, imate istu proceduru, znači svi se vode, vi imate pravo kao kad se vaja jedan da vozite 14 sati, ali po zakonu smete da radite 8. Tako da se to vodi i vidite, to sve može da se tretira na drugačije, mogu da se poslodavac može se tereti, nego može da se traže noćni sati, dodatni sati itd. Tako da ima smisla, znate, to što sad, dnevnik se menja, dnevnik više neće biti ovaj nakaradni što je sad trenutno,
treba se pređe na, prelazi se sve države na, i na Dunavu i na Rajni prelaze na iste dnevnike, to će biti kao sada ova crvena knjiga što je na nemačkom problemu. Znači na taj sistem se prelazi, to je u stvari preuzeto pre 10-20 godina iz avijacije, to je u stvari evidencija samo radnog vremena, u stvari to je ručni tahograf, nazove ga tako. Kada je ko radio, kada je ko plovio, kada je ko bio smeren. Pošto tu fali tih nekih podataka koji su se upisivali u ovaj naš stari dnevnik, evo da se to nadoknađuje sa tim nekim stvarima i poslodavac se obavezuje da bude odgovoran za to. Izvoli. Mogu da vam, zapravo u toj crvenoj knjizi se, to isto ne malo ne objašnjava, možda zbog avijacije, zapravo se piše vreme odmora. Jeste. I to je bitno zato što se onda po tome vidi, po vremenu odmora se, ti moraš da imaš 8 sati odmora u toj crvenoj knjizi i u bilo kom režimu da si, onaj koji radi mora da ima 8 sati vezanog odmora, zato se piše vreme odmora. I kad dođe policija na brod, on gleda ko je trenutno budan. Znači, zato se gleda satnica. Ima smisla, ja sam se malo isto bavio time davnih godina, ali da, mislim, vjerovatno je iskustveno se pokazalo kao naj... Mislim, ću mogu nešto da se tiče tahografa, mi smo imali u mađarskoj situaciji, treba voditi računa i o letnim i zimskom menjenju vremena. Jeste, tahograf mora... Nisam znao, ali to isto bio problem. Tahograf mora uvek da se podešava i svaki put kad se menja režim plovidbe mora se promeniti tamo tahograf, ima 1, 2 i 3 model, tako da ima uputstvo za upotrebu. Samo što, nažalost, mi ovde se još upoznajemo sa tim tehnikama i na puno brodova i nema tahograf, neko ima ko je nasledio, ko je uzeo brod iz Holandije, Nemačke i šta znam. Oni su imali te automatske tahografe. To je dobra stvar za poslodavce, za nas je manje više sve jedno, jer automatski tahograf, šta on menja? Menja kada ste recimo u režimu A1 plovite. Da ne morate da plovite od 8 do koliko, od 6 do 20, nego možete da plovite u bilo, možete da krenete od 20 pa da vodite celu noć, pa da odmarate 8 sati u toku dana. Jer tahograf u stvari vam meri vreme odmora, morate da imate tih 8 sati obaveznog stajanja, znači propeller ne sme da radi. Tako da je to je jedna od stvari koja je dobra kod tahografa, ali kod nas je to poprilično neprimenjivo, niti ko zna da ih čita, niti ko zna da ih servisira, niti ko licencira. Tako da mislim da je to dosta kod nas još uvijek na nekom dalekom nivou, a i ne kontroliše niko plovidbu i ovako kamoli tahografe. Treća stavka se odnosi na lice koje će biti zaduženo za sigurnost broda. Oficir bezbednosti, isto jedna stavka koju imam instruktor bezbednosti potrebe nisu mogli objasniti na pravi način. Njima je bitno da se u određenoj koverti nalazi njih apsolutno ne zanima šta se nalazi u toj koverti. Poslodavci će morati da kontaktiraju Ministarstvo unutrašnjih poslova i da ih pitaju za izradu tog elaborata za bezbednost. Znači u tom elaboratu mora da bude neke tri tačke rukovođenje u određenom terorističkom napadu i tako dalje i tako dalje. Isto kaznena odredba koja nema veze sa životom, da. Također isto će to morati da imaju druga, da. Znači, zbog te bezbednosti plovidbe, njemu je bitno da mi sad imamo zatvorenu kovertu na kojoj će pisati da je to elaborat u slučaju terorističkog napada. Mi prilazimo kovert. Sad vidjet ćemo, to je sve, ti svi pravilnici su aktivni već, istruktor bezbednosti plovidbe sutra možda vam dođe, vi opet kažem, možete da se pozovete, što se tiče smeća, nemojte da dozvolite niko da vas ponižava ili nešto da vas kažnjava, prvo se pozovite gde to smeće da izbacite, to je prva stvar. Za evidenciju radnog vremena člana posade trebali bi da ga vodite, naravno to poslodavac treba priložiti, ne vi da. Vi trenutno nemate, to nigde da skinete na sajtu Ministarstva građevinarstva i infrastrukture, nemate ni jedan od ovih pravilnika da je prikazan, da vi možete da skinete kako izgledaju obrasci, kako izgleda taj tehnički operativni plan, isto kao i za bezbednost, tako da sve to što mi smo, kažem, firma imala službenu posetu, tako da to vas sve čeka kao i mene, s tim što eto mi treba da se prilagodimo tome i da budemo spremni na sve to, vidjet ćemo kako će to sve funkcionisati. I još jednu stvar imam da vam kažem, mlađim kolegama pogotovo,
Da, kada se ukrcavaju, da se ukrcavaju na suve dnevnice, takozvane, da insistiraju na ugovoru, da insistiraju na, na zdravstvenom osiguranju. Imali smo priliku gde su kontaktirali udruženje da traži člana posade hitno. Gde smo uputili člana posade mladog čoveka na prvo ukrcanje koji imao, naravno, legalnu brodarsku knjižicu, sve određene. Kompletan je bio za ukrcanje. Gde je došao kod poslodavca i poslodavac mu je dao dnevnicu od 20 eura. I držao ga je ukrcanog na brodu bez ikakve, naravno, opet to je, da kažem, propusti tog člana posade i mogu da kažem nas kao udruženja, jer nismo propratili njegovo kompletno ukrcanje, znači da čak je obavio kompletno ukrcanje od mesec dana gde nije uopšte bio osiguran, niti imao bilo kakav ugovor. A imao je obećanje da će da po dolasku na brod da će sve biti ispraćeno i ispoštovano. Tako da sve mlađe kolege ne dozvole sebi uopšte da se ukrcavaju bez potpisanog ugovora, bez zdravstvenog osiguranja i tako dalje. E, sad sam teo ja da vam kažem jednu stvar vezano za to. Mi smo već neko vreme, to je sad trenutno sam u razgovorima sa poreskim inspektorima i knjigovođima da vidimo najbolji model za tako nešto i tražimo rešenje kako to da bude najbolje za nas, naravno. Hoćemo preko udruženja da napravimo jedan ogranak, tačnije jedan deo da nam se organizacija bavi i ne zapošljavanjem, nego zastupanjem naših članova pri zapošljavanju. Šta to znači? Da napravimo da bukvalno ko želi i ko hoće, ne radi za poslodavca, nego da ga udruženje angažuje, znači poslodavac traži posadu, mi obezbedimo posadu, mi imamo ugovor sa poslodavcem kao udruženje, isplaćujemo socijalno penzijalno i sve ostalo, isplaćujemo mi kao udruženje našim članovima. U svakom slučaju planiramo da napravimo to, isto imamo već članova koji su izuzetno zainteresovani, koji su ponudili, pravimo sad i tu kompletnu jednu logistiku, da napravimo isto i pokretnu radionicu, znači imamo mehaničare koji su zainteresovani da se u to uključe, da imamo naravno naše posljede što se tiče ako treba nekom za tezgarenje ili ako treba nekom baš mladići i ovi ko hoće da radi tako preko nas, znači da napravimo bukvalno malte ne kao firmu koja bi zastupala interese pre svega lađana. Mislim da je to jedini način da se i poslodavci prvo rasterete te obaveze da primaju kako im se ko dopadne i kako misle da je ko treba, nego da mi jednostavno prevozimo to na sebe, da mi edukujemo kadar kako nam odgovara i da sa tim prema našim potrebama, naravno, jer vama je, sad ti dađeš kao zapovednik na brod, pošalju ti kao ima čovjek, pošalju ti nekog, ima papir, on ga plaća, ko zna koliko, neko, sitnicu, čovjek samo ima papir i ništa više, znači ne upotrebljiv za neku plovidbu i za rad, tako da znate, to ste već svi doživjeli. Da bi to izbjegli, mislim da je ovo jedan sledeći korak koji bi mogao da ima uspeha, prvo što bi onda bi izbjegli sve ono, je gazda mi nije platio ili platio mi ili nije, znači to ide direktno na nekom višem nivou. Udruženje isplaćuje po cenovniku koji ćemo mi utvrditi i koji ćemo mi napraviti i po tim nekim, i naravno u skladu sa zakonom Republike Srbije, da budu ispoštovani svi ti što su nama trenutno. Znate, kad ste mladi, onda vam ne predstavlja problem koliko vam je dnevnice, vas to briga što kaže Milivoje, da li su ova dnevnice ili ovako, onako, samo ti bitno da uzmeš novac. Ali kako se penzija približava, tako se ti problemi povećavaju i onda shvatite da u jednom momentu ćete imati penziju ni 200 evra i da ćete morati da tezgarite do svoje smrti, i onda je to već malo problem. Znači da bi to izbjegli, da bi vratili lađarstvo na neki normalan nivo, mislim da je ovo sledeći korak koji bi morali da preduzmemo da se to podigne malo više nivo. Naravno, to je jedan ozbiljan projekat na kojem treba da se radi malo duže. U stvari malo ozbiljnije da ne dođe do problema kasnije i da ne bude problema sa porezom, sa državom, da ne uđemo u privredni kriminal i tako dalje, tako da moramo se pripremati dobro za tako nešto. Ali da znate da se na tome radi, tako da bit ćete naravno obavešteni na vreme i to je, mislim da je jedna od većih stvari koje možemo da promenimo trenutno.
Što se tiče, imamo kolega jedan naš Šantu Ženja, isto se obratio i ovom prilikom da se prezentujem. Trenutno živi u Regensburgu, on je otvoren za bilo kakvu pomoć oko overe stranih brodarskih knjižica, znači koje kolege koji imaju nemačke brodarske knjižice nisu više u Nemačku, mogu da ga kontaktiraju, da je pošalju poštom, da se to overi. Ko bude želeo da otvori novu brodarsku knjižicu i tako dalje, napravit ćemo... Šta bih dosta? Nisam čuo izvijek? Ne, član udruženja, napomenuo sam da je član udruženja našeg, napravo će imati razumevanja i suština... Pa dobro, vidjet ćete i sami, ukoliko vam se bude odgovarala cena radit će, to je to što se tiče. Da, znači, pozivam vas isto, uvek kad imate neki problem, kad postoji bilo kakav problem, recimo ili u plovidbi, puno vas to i radi, ali većina još uvek je onako uzdržano i razmišlja o tome da neće, ne znam, da neće da se meša ili neće da se ističe, da ili ono, možete postati apsolutno anonimno, uvek postati maila ili Viber grupi ili bilo gde, anonimni niste na Viber grupi, naravno, ali možete postati mailom sa bilo kog. Bilo kakvu primetbu, ali mora da bude pisano. One, brate, imam kolega koje me zovu, to su ono lađarska posla, rekla kadala, ej, znaš, ja sam tebi rekao, pa možete meni da kaži šta hoćeš. Imamo preko 300 članova udruženja, kad bi samo svaku primetbu, pogotovo kad se malo popili i družiš, šta je ko rekao, toga nema ništa. Znači, samo pisano, ako imate bilo kakav predlog, znači za brodske knjige, kad imate neki predlog da nešto ne valje, ne funkcioniše, napišete dve, tri reči, vidite, sve smo mi to već primetili, sve to već u većini slučajeva rečeno. Neke stvari su poslate već 10 puta nadležno ministarstvo. Naše nadležno ministarstvo neće da komunicira više sa nama, od kako smo izvršili pritisak za Čakovo i Vučevo, tu su zvanično rešili da prekinu sve odnose sa nama. Znači, ne odgovaraju na mailove, ne odgovaraju na pisma, ne odgovaraju ni nešto. To nas u suštini ne interesuje, pošto druga ministarstva počela da nas kontaktiraju i da se interesuje i da pitaju za mišljenje kod gomile stvari. Tako da u svakom slučaju mi naš cijel posao odrađujemo. Mi ćemo i dalje da naše primedbe pišemo. Ako se ne bude na njih odgovaralo nekom razumnom roku i ako budemo imali problema, jednostavno ćemo početi sa tužbama, pa ćemo tako isterati svoje. Mi moramo, znate kako, nama već godinama obećavaju da će za dve godine nešto se promeni. Najvažnije, zbog čega smo ovaj pokrenuli, bilo zbog ovlašćenja i zbog tog problema sa linijskim i sektorskim ovlašćenjima. Vi sad trenutno vam niko ne traže, ali će sutra početi remoni da nam traže sektorsko ovlašćenje. Niko od nas ne može da vozi brod ili ne može da plovi brodom ispod Brajle, zato što naši gospoda u kapetanijama neće da nam izve ovlašćenje, ali piše do 0 km. Samo mi koji smo radili na putničkim brodovima smo išli do 0 km, vi sa kargo brodom nemate šta tamo da tražite. Ko još ide do Suline ili do Svetog Đorđe kargo brodom, šta tamo možda radite, ništa. Možda samo da voziš ribu koju se mi ništa drugo. Tako da to je jedan propust, mi smo pokušavali da ih edukujemo, da im objasnimo da je to granica Crnog mora počinje od Brajle, znači gde počinju milje, tu počinje i ta pomorska plovidba i naši kapetani rade tamo 20 godina, jednostavno ne. Ko ga je dobio, znači dobio ga je ili na nelegalan način, ili može da tumači kako ko šta hoće i da je to, i to je tako, to je li tako normalno. Znači, ne postoji jedna uniformnost i jedno zajedničko istupanje kapetanija, službenika kapetanije, ne postoji jedan uniformisan ili zajednički rad, to smo isto se žalili naravno i policiji i carini, kad smo imali razgovor sa njima, ne postoji podjednak pristup, ni na jednom graničnom prelazu vi nemate isti tretman, niti isti pristup. To smo se isto žalili, kakve veze ima policija, da ide granična policija ti meri gorivo, to ne može niko da ti meri gorivo, možeš samo ti da meriš gorivo, oni inspekcijski mogu da utvrde da li to tako ili nije. Znači, to da znate isto, ne može, niko nema pravo da zabada merač u vaš tank, osim vas ili vašeg lica na brodu. Znači, to su neke stvari koje su, ja nemam ništa protiv da se kriminal suzbije i treba da se suzbije, ali imam veoma protiv da se to radi na neki, da se ne radi na uniformisan način. Znači, naše državne službe moraju da rade i funkcionišu isto. Od bezdana do prahova. Znači, ne može da ovde bude ovako, ovde bude onako, ovaj traži ček list, ovaj traži, ovaj traži, ono. Ne može, mora biti ili isto, ili ne može biti nikako. Znači, onda nije po zakonu. To sam htio, da. Što se tiče naših sindikata i saradnje sa ITF-om, to je trebalo da bude u maju prošle godine, zbog COVID-a je sve pomereno od septembra ove godine, tako da čim bude bila ta skupština koja se nije održala već godinu i pol dana, mi bi trebali zvanično da uđemo, ispunili smo sve uslove,
zvanično smo u saradnji sa njima, tako da bi trebalo zvanično i da se pristupi toj organizaciji. Mi smo u stalnoj komunikaciji, nažalost dok ne prođe ta zvanična skupština, od toga nema ništa i to je tako kako je, da znate. Ostalo je još jedna tačka koja je dosta bitna, ali vidim da te kojih se najviše tiče tih nema ovde. To je ovaj oporezivanje lađara koji, pomoraca koji rade na stranim zastavama, u koje spadamo mi koji radimo pod švajcarskom zastavom. Problem je što je tu sad bilo kad su krenuli oporezivanje ovih freelancera, naši su se iz nekog razloga svi prepoznali kao freelanceri, ima da mi nismo freelanceri. Freelancer je čovjek koji živi, radi u Srbiji i zarađuje plaćajući kome šta plaća, uglavnom nikom ništa, sad neko zarađivao tu jako velike pare, neko zarađivao dovoljno da ima za tekuće troškove. To nije naš posao da se time bavimo, ali mi nismo u istom rangu sa freelancerima. Mi ne provodimo 180 dana smo van države, znači već ne spadamo u tu vrstu freelancinga. Mi negde živimo, negde radimo, ne živimo, znači živimo na teritoriji Švajcarske, ako radimo po švajcarskom zastavom, tih 6 meseci ili koliko smo već ukrcani, tako da spadamo po njihove poreze. E sad, pošto naše ministarstvo financija neće da nam odgovori tek tako, znači vi možete da posredete zvanično upit i kao sindikat i kao udruženje, kao privatno lice, oni će vam odgovoriti neki copy-paste njihovog sajta, ali ovaj, to vam ništa ne znači, ništa nećete razumeti. Jedino kako možete da dobijete zvanično tumačenje da platite taksu. Na taksa se plaća nekih 13.000 isto dinara, mislim da je. Ta, sad smo platili taksu i poslali zvanično, morate pismo da pošaljete, naravno, neće odgovoriti na mail. Znači, poslali ste sad to sve zvanično i sad to traje već nekih 2 nedelje, 3 nedelje kako smo poslali. Pa čekamo, odgovor će verovatno stići u nekom doglednom vremenu. Tako da znate da je to u procesu i dobit ćemo zvanično tumačenje. Kad dobijemo zvanično tumačenje, to je baš za ove kolege koji su me zvali, me nekoliko njih, da pitaju šta da rade, iako Švajcarska ima taj ugovor o dvojnom oporezivanju. Ja rekao sam se, svi strpe malo, bar 2 nedelje naredne, dok se ne dobije zvanično tumačenje. Kad dobijemo zvanično tumačenje, onda je to obavezujuće i za poreske inspektore i za sve ostalo, i onda će biti objavljeno i na sajtu i sindikata i udruženja, tako da će svi znati kako da se postave i šta da radi. Do tada nemojte se prijavljivati na inspektorima, pošto mi smo tražili tumačenje od 4 poreska inspektora, dobili smo 4 različita tumačenja, tako da ne bi ja ovo baš u to verio. Izvoli. Mogu nešto na tu temu? Ovo, pošto ja dok sam do prošle godine od pred korone sam primao platu iz inostranstva, ovaj, primam platu u banci Inteza i onda oni meni šalju jednom godišnje kao neki poreski bilten i upućuju na jednu poresku konzultantsku kuću ovaj, da se obrati njima ukoliko ima neka pitanja. Ja se obratio, oni su privatnici, ozbiljno rade, ovaj, u struci su i čovjek nije mogao da mi govori odmah, jer nije imao slučaj sa lađarima, imao je slučaj sa pilotima i stvrdesama i onda me nazvao i otprilike mi je rekao, ko što si te rekao, znači tu se najviše dada pojava rezidenta Srbije. Slično kao što u Hrvatski ovi pomorci koji rade na otvorenim morima, ako je neko više od 183 dana van države... Tako je, samo da te prekinem, mi smo ih uputili na Hrvatski taj, to se imamo, mi smo u saradnji, inače izuzetno dobro sarađujemo, to znate, sa Hrvatskim sindikatom pomoraca, znači s njima smo izuzetno u prijateljskim odnosima i u stalnoj smo komunikaciji. Čak njihovi lađari, svi koji su u Hrvatskoj, savjetujemo da se priključe tom sindikatu, iako puno hrvatskih lađara, nemamo puno, ali imamo nekolicinu hrvatskih lađara u našem udruženju koji prate naš rad i koji su uključeni. Hrvati poprilično prate isto naš rad i rad našeg udruženja i mi im žaljemo redom i lađarske vlasnike i pošto se naravno tiče, mi smo zajedno, što kaže, imamo isto i govorno područje, imamo iste reke, imamo iste interese, tako da je u interesu i nama da što više, i naravno naše su kolege, svih mi srećimo, družimo se s njima i nismo se jednom zapili i družili, tako da... Da je poenta ukoliko smo mi kao putnici više od, to je stavimo više od 183 dana van države Srbije, što može se dokaže kroz brodski dnevnik ili kroz brodsku knjižicu, onda država nema pravo da nas... Jeste, e to smo mi isto tvrdili, samo pojavio se jedan problem da su ta naša isti poreski eksperti su rekli da to važi, ali ako nemate ekonomskog interesa u Srbiji,
što ne znači apsolutno, možda znači sve i ništa. Znači, možeš da imaš babu koja živi u Srbiji i ti već imaš ekonomski interes da si došao da ja obiđeš, mislim, pa si već, znaš, imaš nešto da veze. Tako da smo to tražili da se sve to jasno definiše i protumače. Zoki je sastavio jedan web dopis, još sam dobio par upita od nekih radnika koji su radili kao belo osoblje na morskim brodovima, pa smo i to uvrstili u upis i naravno dali smo, uputili smo ih, taj njihov bilten, poreski bilten, Hrvata se zove Argonaut, znači uputili smo ih i na Argonaut, ponudili smo da im pošaljamo primjera kako, pošto ga imamo naravno, imamo i online verziji, da im pošaljamo ako žele da se upute u hrvatski sistem, taj poreski sistem koji je po našem mišljenju se najbolje pokazao u praksi proteklih 10 godina, pogotovo za pomorce. Da, inače, ne znam da li znate, ali su se pomorci, uključili smo pomorci sindikat, imamo sad i upravno odbor, imamo dva pomorca sindikata. Oni do duše ne mogu da dolaze toliko često, su po 10 mjeseci na brodu, pa je mala šansa da se potrefimo svaki put. Ali ljudi su izuzetno zainteresovani da se to nešto napredi. Naravno se podigne malo i nivo, imamo preko 10.000 pomoraca u Srbiji, da, to je ogroman broj ljudi koji su prepušteni sami sebi, jer ova ista administracija koja je pre 10 godina preuzela naše ministarstvo je učinila sve da uništi pomorstvo u Srbiji i ono više kao tako, nažalost, ne postoje, čak je škola ukinuta i tako dalje, to se obećani trenažni centar, oni ljudi muku muče sa njihovim tim brevetima, da ne kažemo ovlašćenjima, mnogo više nego mi, ali to ćemo neki drugi put, jer nismo zastrili temu sastanka. Ovo je otprilike ta posljednja i najvažnija što se tiče tih, kako kažu, freelancera na vodi, što naravno nije... Jako bitno, jer cifre nisu male. Jeste, kogod se ponudio da plati porez, hoće ga sad, kogod sad onda i prijavi se da plati sam porez za nešto, zašto nema osnova da plati porez, jer je već platio negdje porez, oni su, hoće da obdoračuje 5 godina nazad, tako da strašno je šta su pokušali da urade. I što pokušavaju da rade, a jednostavno nemaju sluha da saslušaju, kažem, čak ne žele ni da vam daju pravni savjet, ako su obaveze, ne govore da platiš taksu od 100 evra da bi ti neko nešto odgovorio na pitanje koje se, jel... Ako možda da platite i piše nekog kazati, na osnovu čega? Na osnovu zakona. Na osnovu toga što si... Ne, oni te željka naplaćuju po osnovu, oni vide koliko si para na računu ima. I pogledaj ti koliko je to i ti onda moraš da dokažeš gde si platio. Bez njih sve što fizičko lice ima 2,5 miliona zarade ove godine. Sve što prebaciš preko 2,5 miliona, 500 hiljada, na to platiš 10%. To je nešto drugo, firma to radi, plaća, to je nešto drugo, ali ovo je vezano za sve nas, a ti radiš u srpskoj firmi koja je kod snavačku datu. Jedina pola se onda da imamo račune u... U inostranstvu. U inostranstvu. Tako je. Ne, pomože mi to, ja imam račun. U stvari, ne pomaže mi to zato što Narodna banka, pošto sve banke su po Narodnu banku Srbije, on je radi u Engleskoj, njega su čak našli i nagazili, jer Narodna banka, sve banke u Srbiji, to je Narodna banka Srbije, može da traži neki izvod tamo iz... Pa ne može, oni imaju pravo da traže, ali ne znam koliko to treba da zarađuješ novca da bi te neko nisu uspeli da pronađe, nešto su iznali neke milione iz države, pa ne znam zašto bi se neko bavio s nama što zaradimo preko nekog tog limita. Mislim, to više je to komplikovano. Znate kako zapao i to je krenulo, isto freelancerima je krenulo, oni su počeli prvo da češljaju te neke offshore kompanije, offshore države koje su bile prijavljene i što kaže nikom ni dinar nisu davali. I to je razumljivo, ali to već, nažalost, su obuhvatili malo širi ovaj krug koji se nikad nije ticao, ali evo, dobit ćemo zvanično tumačenje, tako da ćemo vidjeti. Ljudi su zabrinuti i uplašeni jer je velika, 5 godina nazad je ogromna firma. Što se mene tiče, ovo bilo sve što se formalnog dela sastanka tiče, ako imate nekih pitanja, sad dolazimo na pitanje i odgovore i ono razno. Razno se tamo okreće, već koliko sam video, vidimo se svi već ovako nestrpljivi, a što se tiče pitanja, odgovor, ako imate nešto... Neko pitanje? Čekaj, recimo, ti možeš to da se predupredi i se prijavo boraka, se da otvoriš račun lupom ovu sve i prijaviš da staneš u Beču i šta da vam ga napraviš? Pa imaš problem kao Srbi što ne možeš da prijaviš da staneš u Beču ako nemaš radnu igru. Recimo sada,
mi što imamo radne vize kada imamo. Ako napraviš, ako imaš vizu da možeš da nije samo za rad na brodu, možeš. Ali ako nemaš radnu vizu da radiš na brodu, onda je već druga strana. Ali onda moraš da platiš porez za Austriji, ali porez za Austriji se ne plaće ako si 182 dana van Austrije. Tako da, znaš. Okay. Eto, može da se otvori račun u Mađarskoj, može da vidite, ja sam otvorio bio pre par godina račun u Austriji, može da nerezidente se otvori. Može da se otvori za nerezidente, postoje opcije razne za to, ali najbolje bi bilo da se uradi, da dobijemo zvanično tumačenje države, da posavjetujemo nadležno ministarstvo kako da se postavi prema pomorcima i prema lađarima koji su tu ugroženi. Nama je u interesu da nam novac leže na naše račune. Mislim, nama je u interesu da naše banke profitiraju, nije nam u interesu da novac ide preko Austrije ili preko Nemačke i Austrije. Slovite mu to šta ti je. Još neko pitanje? Otvori račun na ženu i oce, to je. Ne, nisam ti moj gledan. Evo da se slikamo s vas. Dobro, to je bilo to, hvala vam na pažnji. Prelazimo na neformalni deo, izvoli. Mogu da se predstavim? Možeš, naravno. Meni je sve to drago što sam došao, već sam duže vremena u Bajeroj grupi. Dolazim, moj ime Boris Krtan, dolazim iz Subotice. Nisam završio brodarsku školu, završio sam ove neke vojne škole, pomorski smer i tako dalje. Što se vidi. Što ste me primili. Živim u Subotici, od početka sam radio na putničkim brodovima kao mornar, sad kao drugi kapetan do korone. I tako, u grupi sam pratim i želim da se povijem sa ljudima. Plovio sam po Rajni, imam i neke tamo rajnske neke dozvole. Ako nekoga zanima taj deo, znam da je tu već i rajda u toj problematici i milivo isto. Ako neko ima konkretna neka pitanja što se tiče poslodavaca, za putničke brodove, što se tiče ovlašćenja, boravka i tih stvari, to nešto znam i znam neke ljude, tako da slobodno mi se obratite, a prolazite u Suboticu, naravno da ste pozvani. Sljedeći sastanak u Subotici. Ti vučeš tamo. Da. Ništa, hvala vam najlepše. Hvala na pažnji, pa nastavljamo neformalni deo. Čurug sljedeći sastanak. Na sala što čiče. Ne, stvarno nam mogli.